Bez droge kratko, možda možeš taj kratko danas da bude 15 minuta ili da ne pušiš, sutra bude jedan dan i onda mesec dana i posle za ceo život da se oslobodiš, je li tako? Ali postoji mogućnost. I to je ono što je bitno. Razum da, zadržava čoveka od gneva. A može kaže, moja cena je 2 miliona, nešto, nema veze, okej. Okay. Ali bitno je da može. To jeste suština. Sad zavite, kuca mu neka šefić ili nešto, pa ne može on nju da kažemo da smuva tako što će se pokaže da je sileđa, ona će da pobjegne odmah, je li tako? On mora da napravi paukovu mrežu, prvo da je uvuče, pa onda kad se oženi, mnogi ljudi shvataju da je trenutak sklapanja braka, he, onda je dobio tapiju, sad je gotovo. I onda se jedan put pokaže kakav jeste, više ne mora se folirati, sad je ona postala njegovo vlasništvo, je li tako? Ajde da govorim u tim relacija, pa to tako i jeste, najčešće se to tako i događa. I onda ste, ha, uhvaćeni. Okay. E sad, i koliko puta čujete, recimo, on je važna osoba, to naše društvo je još uvek stratifikacijono društvo. I prema pozicijama moći, ne prema poziciji dostojanstva. Dostojanstvo je inače ključna reč. Ali mi odjedanput smo puni iskazivanja poštovanja i dostojanstva prema nekome ko je moćan, a prema nekome ko nema društvenu moć, ništa. Koliko puta ste čuli kad neko kaže, recimo, u društvu, a čime se vi bavite, onda, ja sam samo obična domaćica, ništa. A ste čuli da neko kaže, pa ja sam samo običan predsjednik države, ja sam samo običan predsjednik, ne znam, banke ili tako nešto. On neće reći običan. Ali iz onoga običnog što ova žena kaže, ja sam samo obična, znači, ja sam na dnu društvene lestvice. I ko je uopšte uveo takvo vrednovanje? Ovo jeste sociološka tema par excellence. Mi možemo da dodajemo titule, ali nemamo pravo da oduzimamo dostojanstvo. I dostojanstvo jeste ono, kada Biblija govori o čovjeku, ona govori o dostojanstvu. Upravo govori o kavod. Kaže prorok, Bog proroku, kaže, ustani sine čoveči da sa tobom govorim. Ustani na noge da sa tobom govorim. Ne da pužeš predamnom u prašini i u prahu. Jeste da je čovjek prah i pepel. Ali čovjek treba da zna dve stvari. Što kaže jedan rabin. Treba da ima u levom džepu papir, zbog mene je stvoren svet, a u drugom džepu da ima papirić koji kaže prah sam i pepel. Znači, jeste, zbog mene je stvoren svet, ali još uvijek sam prah i pepel. Znači, mora stalno čovjek da balansira gde je on i gde su drugi. I gde je dostojanstvo drugog. I za kraj ima jedan rabin koji je rekao, u hebrejskom jeziku, pogotovo u biblijskom jeziku, nemate prošlo, sadašnje i buduće vreme, što je vrlo interesantno. Nego imate da je zapravo prošlo vreme, zapravo je budući, tako dalje, onda se to uvek prevodi i ljubi, i ne učini tako i tako dalje. To je priroda hebrejskog jezika. Tako da u hebrejskom jeziku ima, kada je Mojsije govorio na jednom trenutku, govori u sadašnjem vremenu, a stvar se odigrava u prošlom vremenu i kaže Anohi omed venehem uven adoshem. Ja stojim između vas i Gospoda. To se u Bibliji prevodi, ja sam stajao između vas i Gospoda, međutim još uvek je to sadašnje vreme, može da se čita se u sadašnjem vremenu. Jedan rabin je ceo taj stih pročitao na potpuno drugi način. On je to pročitao ovako, Anohi, omed, ja, to jest ego, stoji između vas i Gospoda. Što znači, slika koju smo napravili sami o sebi je glavna prepreka da bismo ušli, jeli, u odnosu prema Bogu, u odnosu prema Bogu i u odnosu prema bližnjem. Jer ako je ta moja slika, moj idol koji sam ja o samome sebi napravio, ono što ja sledim, jeli, ja sam glup. Za sve što dolazi sa strane, ja to slepo pratim i samim tim ja sam otuđen. A ja, tu bih ja završio ovom. Manje više sve što sam ovo govorio imate u tom tekstu, ako to sad postane deo vaše literature. Ovo je bilo živo. Ja sam dospitan, kakav je vaš odnos prema nasilju nad decom? Svega, Pazite, možete da zaključite od lakše ka težem. Posebno i o tome kako ste govorili o ovom, znači, posebno nasilje kao religijsko nasilje. Pa što ste podrazumevali tu ti? Ne, nisam govorio o religijskom nasilju, sam govorio da religija... Mislim o tipologiji nasilja. A ova tip,
Koje ti bilo? Ovo prvo, ove četiri? Pa to što ste razvrstali kao fizičko i dalje. Fizičko nasilje, bukvalno fizičko nasilje, šamar. Ono kad smo govorili o šamaranju, da li je dovoljan jedan? Nema minimuma, i jedan je previše. To se također odnosi, dakle, sve što sam, ja sam... Da, htio sam da pitam o zakonu, znači konkretno, da. O što se tiče nasilja nad decom, pa prije svega mislim i na to zapostavljanje dece. To je, mislim, jevrijske zajednice konkretno. Pa to je, pazite, ja sam govorio o jevrijskom pravu, dakle, vrlo jasno iz ovoga što sam govorio da se može zaključiti da je zabranjena bilo kakva vrsta nasilja. Što kod odnosu... nas konkretno nisu neki zakoni sprovedeni što se tiče zaštite integriteta i dostojanstva deteta, u tom smislu. Dobro, to je nešto što će, ako je krajem 20. veka ušlo u pravni sistem da je silovanje u braku kažnjivo i postoji tamo, sad ne znam, to je, imam ja tu zakonik, mogu, ako vas interesuje, mogu tačno da možete da pogledate tekst celog zakona i tačno imate osnovne postavke. A ovo o čemu sam ja govorio, to je jevrijsko pravo. Jevriji nisu mogli da sprovode ovo pravo zato što su oni bili manjina, ali ono što je iznad svega ovoga, to je sve to lepo kada imate napisane dogodanje, međutim, kada se susretnete, treba razviti dva mehanizma. Jedan mehanizam je da društvo ne toleriše takve ljude i tu nismo daleko odmakli. Niko neće da se zamera nekome koji je na poziciji, onda drugi kaže nećemo se mešati u njihove privatne stvari, što jeste, postoji pravo na privatnost. To treba poštovati, ali ako je žena izašla iz toga, treba pružiti svu moguću pravnu pomoć i za to postoje mnoga savjeta, što šta uraditi, vrlo je bitno. To, mislim, to ne ulazi specifično u moju ovu temu o kojoj ja govorim. Ja govorim specifično jevrijsko pravo i ovo. Vidjeli ste, nemoj kiniti bližnjega rečima, pa onda i ove druge citate koje smo naveli. Dobro. Evo sada Stanko da se predstavi, pa ćemo posle opet pitanja, možemo i jednom i drugom. Dobro, teško je sigurno govoriti posle ovakvog predavanja. Mislim da je uvaženi gospodin Ravin puno toga rekao. Tako da je ono što sam pripremio, jedan deo toga neću reći, ali ono što je meni recimo ovako interesantno, jeste da statistike, odnosno zadnji popis pokazuje da skoro oko 90% ljudi su se izjasnili kao hrišćani, neću reći kao pravoslavci, nego kao hrišćani. Onda kada dobijemo ovakve jedne rezultate, istraživanja i još druge koje sam ja čitao, prosto nekako postavljamo pitanje da li je hrišćanstvo u krizi ili su hrišćani s ovih područja u krizi, jer prosto je nevjerovatno da neko može da se sebe smatra kao hrišćanina, čak tako da se izjasni, a onda svoj život živi nešto što je suprotno hrišćanstvu. Hrišćanstvo nije u krizi, mislim da su hrišćani u krizi, a ono što često govorim, odnosno citiram Gandija koji je rekao ja bih bio hrišćanin samo da nema hrišćana. Toliko bio oduševljen Isusovim naukom, ali kad je gledao hrišćane kako to ne žive, nego kako to folklorno žive, a ne kao svoju veru, onda je rekao, ja ipak ne bih da budem hrišćan. Ono što bih ja sad malo rekao, samo da vam bude jasnije, u stvari kako to hrišćanstvo, neću naravno govoriti pravo spojnog hrišćanstva, jer to je jedna zajednička bez obzira koju crkvi pripadamo, kako hrišćanstvo u stvari gleda čoveka, ali mislim da upravo tako gledaju i judaizam. Čovek je biće za. Čovek je biće stvoreno za drugoga. Jer nemam, ne postojim ja ako nema tebe. Nema ja bez ti. I čovek je u svojoj dubini, mi tako gledamo u hrišćanskoj antropologiji, mi kažemo da je čovek bogočežljiv. Kad kažemo bogočežljiv, onda kažemo Bog je samo ljubav i ništa drugo sem ljubav i ljubav je njegov atribut, njegova suština. I zaista svako od nas kada pogleda u sebe, koliko mi svi čeznemo za ljubav. Čeznemo da budemo večno ljubljeni, čeznemo da ljubimo. I plod te naše neke čežnje, da budemo biće za, da dobijemo tu ljubav, jeste isklapanje braka. E sad, kad kažemo brak, ja ću sad to reći da tu govorim sa aspekta pravoslavne katoličke crkve, jeste, brak je nazvan
sveta tajna ili misterijom, ili katolici kažu sveti sakrament ili samo sakrament, odnosno to je jedan susret dvoje ljudi u zajedništvu koji bi trebao te dve ljude da, to ti dvoje ljudi da prožne ljubavlju, mi prvo kažemo vertikalnu ljubavlju, ljubavlju svakog po na osobi ljubav prema Bogu, zajedništvu pravi živi susret s Bogom, ne fanatičan, ne folkloran, ali također ta ljubav, mi kažemo da je horizontalna, odnosno krstolika, da tu ljubav koju ja crpim iz izvora ljubavi Bogu mogu da dam drugom čovjeku. A sad mi razlikujemo tu pet vrsta ljubavi. To je agape ljubav, ja? Ljubav čovjeka prema Bogu. To je također može postojati ljubav prema našim bližnjima, braći, sestrama, rođacima. Onda ljubav prema prijateljima, drugim ljudima. Onda tek dolazi na četvrto mesto emotivna ljubav, emocije. I smatra se da je tek na petom mestu ovo je seksualna ljubav. Neka istraživanja pokazuju da naročito među mladim ljudima, kad se kaže ljubav, onda mnogi ljudi smatraju da ljubav u stvari seksualna ljubav. I profesor Jerotić je vrlo lijepo govorio na jednom predavanju koliko je, šta je u stvari uzrok da danas mnogi brakovi prosto posle kratkog vremena se raspadnu. Bukvalno se raspadnu. Ne kažem da se ljudi razvedu, nego se brakovi raspadnu. Prekidu se čak i odnosi među ljudima. To jeste zato što smo voljeli pogrešnu ljubav, ako se to ljubav može nazvati. Psihologija vam je poznato da, nažalost, danas skoro, ako sam dobro zapamtio procenat, negdje oko 3% ljudi znaju da vole. Imamo ljubav ako. Znači, volim te ako ispuniš to, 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 to i to i to. I to kažu da je u velikom procentu zastupljeno kod ljudi. Ili ima ljubav zbog, ili zato. Znači, volim te zato što si lepa, volim te zato što imaš dugu kosu, volim te zato što najsam si šarmantna. A šta će se desiti kada ne budeš više bila lepa? Neću te voliti. Neću te voliti, ja? Šta će se desiti, eto Bog, ako sutra da živiš neku saobraćenu nesreću, postaneš invalid, slepa, ili obrnuto slep, slepa. To je interesna ljubav. I to su stvari 90% i više odnosa među ljudima na taj način zasnijeva. A svega 3%, mislim da sam dobro zapamtio 3%, pa sam se čudio da je to moguće, pa sam provarao nekoliko mesta, jeste 3, mislim 3 je maksimalno 5%, a da budem malo tolerantniji, jeste volim te i tačka. Ne želim da te menjam, ono što upravo uvaženi Radin pričao, ne želim da te menjam. Ja te volim, prihvatam te tako kakav jesi. Ja se izvinjam samo što prekidam, to istraživanje odnosi se tačno na... Na odnose među ljudima. To su bile istraživanje kakvom ljubavi su ljubima. Ja tačno mogu vam dostaviti profesorka tačno koja je vršio ta istraživanje. Tako, šta je uzorak istraživanja i to sve. To koliki je bio uzorak? Za to da, ja sam očinio samo rezultat. A da, slučajni uzorak. Da, znači, da slučajni uzorak. Da, dobro, dobro. Mislim da čak postoji taj, imati na internetu taj istraživanje, samo pokušajte da pronađete, naći ćete. Sigurno, ako nemate, ja ću neko profesorsko pokušati vam poslati taj istraživanje. Ali bez obzira na to, ja sam se opet sad vraćam na hrišćansku psihologiju, jeste da čovjek da bi mogao stupiti u zajedništvo s nekim drugim, mora sebe poznavati. I to je ono što je jako bitno. Mi, nažalost, često ne poznajemo sebe, i toliko malo vremena da se provodimo sami sa sobom, i onda tako nedovršeni, nepoznajući sebe, idemo i tražimo nešto za sebe, a nismo možda dovoljno spremni da damo tu ljubav drugom čovjeku. I ono što je danas veliki problem u savremenom braku jeste što ljudi nemaju sluha jedni za drugi. Prosto ne slušaju jedni drugi, kažu mnogi psiholozi, ljudi ne pričaju dovoljno jedni sa drugim. I upravo što govori uvaženi rabin, mi često stavimo maske, mi često igramo igre, kopiramo neke modele u odnosima sa ljudima i na kraju kad te maske padnu, onda nastaje, odnosno ljudi počinju da padaju razočarenje, čak
neku vrstu depresije, imaju taj utisak da su promašili nešto u životu, da su promašili što su ušli u taj brak, u to zajedništvo. Tako da je jako važno, kada kažemo sa hrišćanske psihologije, jeste da prvo spoznamo ko smo mi, zaista, ko sam ja, i što Isus Hristos govori. Ima ljudi koji su se rodili da ne mogu biti u braku. Onda kaže, ima ljudi koji društvo onesposobi da uđu u brak, i ima ljudi, kaže Isus, koji sve ostale carstva radi Božjega i naravno brak i krenu za njih. Tako da čovjek mora da shvati, ako nema tu mogućnost da ide u brak, ne treba da ide u brak. I nažalost često, pogotovo u manjim sredinama, to je nekako, ja se sećam, normalno, ako imate 20 do 25 godina, da vi već imate brak. Čim pređete 30, vi ste baba devojka, ili već kako vas to, ili babuču, kako se kaže, deda momaka, tako. Znači, već je to u principu, ovako probaj, sad ja nekako imam dosta prijatelja, ovako, dok sam radio u školi, ja sam rekao, natočno, drage kolege, mi umjesto ovdje, što piše zbornica, možemo slobodno da napišemo klub ostavljenih i usamljenih. Nećemo ništa pogrešiti, jer smo skoro svi preko 30 godina bili u takvom nekom stanju. Ono što bih još htio da kažem, što je veliki problem među susretima s ljudima, baš se brak je jedna samo sveta institucija za crkvu, i Isus je čak prvo svoje javno delovanje otišao u Kafarnaum i blagoslovio brak. Prvo čudo koje Isus učinio, tako piše u Evanđelju, upravo je učinio na jednoj svadbi. Kada je pretvorio, kako kaže evanđelisti, čudno vino, vodu u vino. Znači, Isus je itekako podržavao brak, ali Isus govori o nečem sasvim drugom, da je brak upravo ljubiti se onom ljubavlju kojom je on nas ljubio. E sad, kad kažemo tolerancija, mnogi nas kažu treba biti tolerantan, apsolutno biti tolerantan. Tolerantan znači ja tebe prihvatam takvu kakva jesi. Ja? Imam želju da ti pomognem, ti budem biće za. Ali tolerancija ne znači nekog podržavati u zlu. Ne možemo voljeti nekog i njega podržavati u zlu. Nikako, jer to nije ljubav, to je prosto surogat ljubav. Ne možemo ni svoga muža voljeti ili momka voljeti, jel? Nekog volite samo zato što mi mislimo da ga volimo, a on je loš prema nama. Tu ono što upravo govore Ravin se radi o tome, o dostojanstvu. Čovjeku je dato dostojanstvo. Znači svako od nas mora da poštuje drugu osobu, ali mora da poštuje i samoga sebe. Još nešto u odnosu na decu. Kad nastaje porodica, kad brak prelazi u porodicu, deca, hrišćanska psihologija, odnosno hrišćanstvo uči da mi da deca nisu naše vlasništvo. Deca nisu moja, nego deca su meni poverena kao roditelj. Poverena da bih ja njih sutra izveo, kako se kaže, na pravi put. Ja sam kao roditelj... Mi smo prenosnici života. Apsolutno, da. Znači, mislim, nama su deca poverena, mi treba da brinemo deci. Noki će reći, pa to je moj sin. Dobro, ti si ga rodila, ali nije tvoje vlasništvo. I to je ono što također moramo da imamo na umu, i sutra ili ako je jedan kod vas ima porodicu, ja se nadam da će imati, onda morate znati da je dete neko koje vama pomaže. I jedan divan teolog je govorio o tome, mi često nekako u hrišćanstvu mnogi ljudi življavaju kao patnju, kao mučenje, kao bičevanje, ne znam šta. I kad imamo neku patnju, kažemo, aha, to nam je Bog poslao patnju, iskušenje, sad ja to moram da trpim. Nije tačno. Mi trpimo zbog mnogo čega. Prvo, možemo da patimo zbog toga što smo nešto nasledili u svojih roditelja, jel? Možemo da trpimo zbog nekih patnja, zbog nekih svojih fizičkih nedostataka. Možemo da patimo zbog toga što živimo u nekoj sredini koja je netolerantna, koja nam ne omogućava da napredimo tako dalje. Možemo da patimo zbog nekih naših unutrašnjih nesređenih duhovnih stvari. I to su sve patnje koje nemaju uopšte veze s Bogom. I možemo da patimo zato što, ne da patimo, pa znači, možemo da se odreknemo nekih stvari, ali nekih viših duhovnih ciljeva. E, to je već nešto što ima veze sa našom duhovnošću. Mnoge žene danas kažu ovako, to vjerojatno naše su bake to i prolazile, pa muž ih stuče, ona kaže, ne, ja moram to da trpim, Bog gleda.
A Bog sigurno tebe ne želi da ti patiš i da tebe tvoj muž tuče. Nego Bog želi da tebe tvoj muž poštuje. Tako da, ne želi Bog da žena pati, da bude ono što rekao uvaženi rabin, da bude u dnu, da bude u prašini, da bude u pepelu, nego Bog želi da vidi čoveka, odnosno ženu, ja, da vidi dostojanstvo. A možda je crkva indirektno uticala na taj stav o patnji. Ona je zaista, po mojim istraživanjima u pravoslavnoj crkvi, najprisutnija. Jer eto, žena, ako su svi sveci, bili upravo oni koji su stradali na neki način za veru. Ako jedna žena ostrada kao recimo hrišćanka, a muž je maltretira, on je ateista, nevjernik ili šta god, onda ona to doživljava kao stradanje svoje vere i to je dobro i zato i trpi. Dakle, ono to je indirektni utjecaj crkve. Da, da se nasilje u našem svetu toliko raširilo i da je prisutno. Ne, i šta crkva radi da to spreči? Da, evo ja ću samo ovako nešto reći, mislim čisto da prosto mogli da, da razlikujemo šta je ono što je hrišćanstvo, šta je ono što je nažalost nekako prihvaćeno hrišćanstvu, šta je to ono što je hrišćanstvo nije moglo da promeni kad je došlo u neke narode. Vidite, mi danas često brkamo tradiciju, folklor, sa izvornim hrišćanskim učenjem. Znači, prvo u zajedničkom knjizi na Starom Zavetu piše i stvori Bog muško i žensko i stvori Bog čoveka. A, to znači da već u tom trenutku se naglašava da je čovek muško i žensko. A, to je jako važno. Znači moramo crkva već... Samo da dopunim, postoje neke rabinske tradicije koje kažu da je brojstvo čoveka stvorio kao dvopolno biće. Ali to je više ovako metaforički efičan. Imate i grčko i mitologiju. Da. Tako, znači, prvo ta stvar. Drugo, vi recimo, kad gledate hrišćanstvo, kako poštuje ženu, mi verujemo tako, da žena koja je rodila, da je Bog došao na ovo svet, upravo kao sve jedan drugi čovek, od Bogorodice, od Marije. I danas imamo poštovanje Marije kao od Isus, pa je Marija odmah prva, je on Bogorodica. Tako da, crkva je puna svetitelja koji su bili žene. Crkva ne propagira u smislu da je žrtva, ako vi se žrtvujete u odnosu na muža koji vas tuče. To nije žrtva. Nego ako se vi žrtvujete radi svoje vere, da ostanete u onome u čemu jeste. Znači da širite, živite svoju veru, pa bez obzira koliko imate iskušenja svoga muža koji nije hrišćanin, koji je ateista, to znači biti onda u svojoj veri. A nikako to ne znači da mi ćemo trpiti nasilje sa druge strane, samo zato što eto, mi mislimo da je neko Bogom dan da bude naš muž ili naša žena. Međutim, tamo ima slučaj da i žene tuku muža. I to nije ni... To sam čak nekako... To je manjina. Da, to je manjina, ali... Ne može se prema tome... Da, apsolutno. Ali imamo i te slučaje. Mislim, mi o tome treba da kažemo da postoji slučaj kada žena na neki način vrši nasilje i nad muža. Ima tih, kao se zove, ženskih bandi, tako. Upravo je to negdje što su nama, mi u sebi unutar nosimo tako nešto što je negativno i to se u nekom momentu ispolji. Znači, jako važno da, ono što sam rekao na početku, da svako od nas sebe spozna kao osobu. Oko god je tomu, ko sam ja? Ja, to je kao neka samokontrola. Znači, šta ja tu u životu svome hoću? Da li se ja sutra ženim da bi moja mama i tata bili zadovoljni, komšije i ne znam šta? Ili si ja zaista ženim zbog toga što ja u toj drugoj osobi prepoznajem nešto što je nama zajedničko, što ćemo sutra nas dva moći da gradimo zajedno. A sutra ako budemo imali decu, da će ta deca biti prožeta ljubavi koje mi nosimo u sebi. Oprosti koliko danas je deca nesrećna. Ja sam radio jedno vreme u srednjoj školi i slušao sam svega i svačega. Prosto se pitam šta se danas dešava sa savremenom porodom. Znate, to je problem, da. Nešto vrlo interesantno kad ste govorili o seksualnosti tu, onda ima dosta zajedničkih stvari, ali ima stvari koje nas razlikuju. U biblijsko shvatanje seksualnosti nije, nekad seksualnost dobija pežorativno. Pazite, seksualnost može da bude, ono može da ima svoje apsolutno pežorativne dimenzije. I to vidimo svakodnevno na televiziji u Bibliji. Međutim, kaže, Adam pozna ženu svoju i onda im se rađaju deca. Koristi se glagol poznati, znati.
A to znači, u tom trenutku seksualnosti, znači to je duboka spoznaja druge osobe upravo kroz seksualnost. Ali je vrlo interesantno reći da su, kad su Adam i Eva pre drveta poznanja dobra i zla, bili su oboje goli i njih bilo stid. Nakon što su pojeli, odjedan put ih je stid. Zašto? Da li su Adam i Eva u stanju pre nego što su jeli, mogli da jedu, da imaju decu i imali su jednu osobinu dugovečnosti, bukvalno besmrtnosti? Da. Prema tome, da recimo sada govorimo o njima pre nego što su jeli. Dakle, oni bi normalno kao što su mogli da jedu, oni su imali osobinu prokreacije, oni bi na svet doneli decu, ta deca bi imala iste osobine kao i oni, imali bi bili bukvalno besmrtni. I onda Bog kaže, onaj dan koji okusiš, taj dan ćeš umreti. Je li umro Adam tog dana? Nije. Kako onda razumemo? Čekaj, onda je on nešto nije u redu u Bibliji. Je li umro? Je li rekao? Nije umro. A, ali njegov biološki časovnik je tog trenutka počeo da otkucava smrt. Jednog dana će umreti. Znači, više nije besmrt. Međutim, šta se događa? Dobro i zlo se mešaju. I sada oni vide, odjedan put pokrivaju se. Zašto se pokrivaju? Zašto mi danas nosimo odelo? Nosimo zbog stida, je li tako? U hebrejskom jeziku reč beged, što znači odelo, povezano je sa pobunom, izdajom, napuštanjem, i reč levuš, odeća, haljina i tako dalje, ima u reči koren buša, što znači stid, sram. Ali nakon poznanja dobro i zla, oni odjedan put seksualnost postaje dominantna, sve drugo se potire i oni gledaju jedno na drugo kao na seksualni objekat. I zato se mi oblačimo danas. To jest, razvili smo društvo koje se ne oblači, pa izlaze ljudi goli, tako dalje. Mislimo da to možemo da podnesemo, ali definitivno ne možemo da podnesemo. Međutim, nije greh u seksualnosti, nego je greh u seksualnosti koja drugoga vidi kao seksualni objekat. Da. I s te strane, razlika između judaizma i hrišćanstva, u judaizmu moraš da se oženiš, zato što je to Božja zapovest, Bog nigde nije rekao da živiš sam. To se smatra ako muškarac živi bez žene, živi bez blagoslova i tako dalje, on nikada sebe neće moći da ostvari kao osoba. Drugo je u hrišćanstvu, monaštvu i tako dalje. To je, međutim, u judaizmu nema toga, kao što nema ni u islamu, to uopšte nije. Šta više, treba ući u brak mlad, a ne u 30. i 40. godinama i tako dalje. Međutim, to su sada potpuno, da ne otvaramo drugu temu, sociološki razlozi, kako su ta društva. Jer recimo, vi imate jevrske zajednice koje žive po tim propisima, međutim, i tu mladi dosta rano ulaze u brak, ali ne idu da se zabavljaju. Nego kada odu da razgovaraju upravo da vide da li je to osoba, vrlo ozbiljno razgovaraju, nema nikakvog konzumiranja jednog drugog, pa ćemo da vidimo posle, razumete? Potpuno obrnuta slika, samo da... Da, ali kad se rekao seksualnost, znači, ako se odnos dvoje mladih ljudi se zasniva samo na seksualnost... Onda je to, apsolutno, onda je seksualni objekat, to je to, to je seksualni objekat. Znači, seksualnost je u redu, ako se onda dalje, znači, ako se ta ljubav koja je prva dalje prožima, znači, ako idemo kao mi višim stepenicama ljubavi do kraja do ljubavi koja će se prerasti na duboku duhovno zajedništvo. Htio bih još samo što da kažem, recimo, kako je taj problem, na neki način razmatram, problem braka u pravoslavnoj crkvi, a vidim i u katoličkoj vrlo slično, kako pripremiti mlade ljude da zaista odgovorno uđu u brak. E sad, crkva je uvela jednu, pa možemo reći ovako, jednu instituciju, u smislu duhovne institucije, da pre braka mora obavezno postojati takozvani predbračni ispit. To imate u katoličkoj crkvi, gde svako ponaosob ide i razgovara sa sveštenikom, znači o svojim problemima, o svojim sumnjama, o svojim iščekivanjima u braku, šta očekuju, gde se vide sa tom drugom osobom. I zaista je to davalo dosta dobrih rezultata. Imali smo, barem nekako, koliko kad gledamo u prošlost, imali smo mnogo stabilnije brakove. Sad, da li su to bili brakovi stabilni zbog toga što je bilo sramota se rastati, ili su zaista te, oni živjeli tu svoje hrišćanstvo? Nisu sprovođene istraživanja, ali ja sam ubeđen da je tu bilo mizernih brakova u najvećem postotku. To je moje lično mišljenje. I sad, međutim, što je danas problem? Danas je problem što nekako kao da je ta duhovna institucija predbračnog ispita, ona se formalno obavlja. Nažalost, formalno.
Mnogi ljudi dođu da se venčaju, na primjer u crkvu, hoće da uzmu crkveni blagoslov za svoj brak, ali do tada nikad nisu dolazili u crkvu, oni su bukvalno nepoznati svešteniku, on ne zna ništa o njima. I sad, naravno, ako ih odbije, on će doći kod drugog. A ako narod pristane da ih venča, pristaće zbog, ne znam, zbog, ajde, treba da se venčaju, mladi su, onda on nekako njima, njih daje im prećutnu dozvolu da uđu u taj brak, iako nije s njima obavio zaista pravi razgovor ko su oni. I da vidi da li, on, da li crkva stvarno može dati blagoslov za takav jedan brak. U katoličkoj crkvi to je još malo pooštrenije. Katolička crkva zahteva ne razgovor, nego ispovest. Ona hoće da čuje tvoj život. Sveštenik sluša tvoj život. A? Ko si ti? Kakve si sve imao? Šta si sve radio u životu? Također sluša i druge strane. Isti sveštenik, naravno tajna, sveta tajna ispovesti je večita tajna. I on onda daje napismeno sa svojim potpisom da vidi da ljudi mogu stupiti u brak i onda oni sa tom potvrdom da su obavili ispovest, da su dobili blagoslov da se mogu, mogu se venčati u crkvi u kojoj god hoće. E sad, crkva je na taj način... To si danas to si danas pratio. Ja imam sada, još 5 minuta imamo. Ja ću postaviti prvo pitanje, a vi mene korigujte. No. Po istraživanjima koje sam ja radila, sve religije, a posebno hrišćanstvo, je najviše zainteresovano da kontroliše čovekov seksualni nagon i agresivni nagon. Sad, da li je preagresivni ili seksualni, ali mi se čini više ovaj seksualni da je zainteresovana zbog, eto, prokreacije i da se po istraživanjima u Americi najviše krše ove norme. Evo, katolička crkva zabranjuje to, a najviše se krše upravo to što ona zabranjuje, recimo kontracepcija. Pa onda abortus i tako. Crkva vrši jednu vrstu pritiska, ali narod to ne poštuje. A posebno u pravoslavlju, to još nismo istraživali, i zabrana ginekolozima da prime pričešće zato što isto ne vredi jer oni dalje to rade. E, prvo, ovo je moje pitanje. Da li je to tačno da je religija najviše zainteresovana? To brak, seksualnost i nasilje. To jest ne nasilje, protiv nasilja i protiv promiskuiteta. Evo, ako, mislim, kad se posmatra čovek se onda posmatra vrlo kompleksno u hrišćanstvu, a i posmatra se kao seksualno biće. Kad kažete crkva, tu bi možda trebali malo da se ogradimo, da li je to stvarno stav crkve ili je to stav pojedinih episkopa, možda pape, ali to nije uvek ono suštinsko učenje crkve, uvek tu moramo tražiti. Nažalost, mi nažalost imamo, kažem da je crkva bogočovečanska zajednica, ono što je božansko, ono što je ljudsko i ponekad pojedini ljudi govore nešto u svoje ime, ali crkva svakako zahteva da čovjek poštuje sebe kao seksualno biće. Znači, druga stvar, mislim, sad je to vrlo duga tema, pošto nemamo vremena, mogli bi to, ako hoćete, još malo da pojasnimo. Druga stvar, crkva, ja se tu apsolutno slažem, i u redu je da govori protiv jednog zločina, savremenog zločina, ali nije savremeno dok je voda postoja, to je abortus. Prostite, nema neko pravo dete koje već živi sa 4 nedelje, čak nekakve istraženje kaže ranije, da ubije. Samo zato što on misli da ga nosi u svom organizmu i samo zato što žena misli da je to njeno dete. To je dete, ono što sam rekao, koje je njoj povereno. Oprostite, to isto znači kao kad bi vi ubili neku bebu. Žena ne misli da je to njeno dete, nego posljedice ko zna kakvog nasilja i prevara. Ali bez obzira, nema pravo ubiti. Ali šta ako nema kako da se stara? Evo, ako ja ću vam reći, pogledati, ako možete jedan film, mislim, sad ću se, ko je autor, sad ne mogu na brzinu, zove se Halo, ja sam tu, mi kad smo bili, kad smo studirali teologiju, naš profesor moralne teologije nam donio taj film, gdje jedan ginekolog snimao ultrazvukom kako izgleda jedan abortus. To je Bernard Nathanson. Pogledajte to, znači pogledajte to, neće ništa da su gledali, dete živi, upravo hoće da, da li vi imate pravo nekoga da ubijete. Znači, crkva ne može da tu šuva. Drugo, kontracepcija, pravoslavna crkva o tome ne govori. Puno koliko govori zapadna crkva, Vatikan, dosta zabranjuje kontracepciju, zahteva da čovjek moralno i čisto živi. Ja nekako, sad moj lični stav, mislim da je, ja preporučam kontracepciju, naročito zbog ovih silnih bolesti koje vladaju, ali to je opet pitanje od episkopa. Dobro, evo još, gospodine, da sam da kaže. Pa nema vremena za... Vi ste ovdje dotakli predbračne odnose i tako dalje i sve što ide. Ali ovako ukratko može. Biblija je stvorila čovjeka kao otvoren sistem. I tamo kaže Bog i bi dobro,
osim drugog dana i ne govori kada je stvorio čovjeka. To je zato što je čovjek otvoren sistem. Čovjek je biće koje može da postane pravedan, može da postane zao. Ono ima nagon. To su zao nagon i to je dobar nagon. Suština je da svakog dana se vi nalazite pod mogućnostom da dođete i pod zao nagon i pod dobar nagon. I na tome svakog dana iznova vi morate da vodite neku svoju unutarnju bitku, nekad samim sa sobom. Ja recimo ne smatram da je čovjek, da, čovjek je nešto što se menja, on raste i on se razvija. I u skladu sa tim, ono što ste vi bili juče ili prekjuče ili pred 20 godina, dakle nije to zakucano, to je jedan živi, otvoren sistem. U skladu sa time, da li religija hoće da kontroliše, ne, judaizam samo kaže, imaš dva nagona, pazi kom ćeš se nagonu odati. A nijednom od njih ne kontrolisano. Mi se samo postavljamo kratko, mi se samo postavljamo pitanje šta ćemo ako nema ko njima da se stara. U Zagrebu su jedne časne sestre sprovele jednu akciju i upravo za te mlade devojke koje su htjele da abortiraju. Oni su rekli, nema veze, mi samo rodite, mi ćemo preuzeti odgovornost za to dijete, pošto su mnogi ljudi žele da usvoje dijete. I neke rezultate tih časnih sestara koji imaju na kraju devojke, oni nisu htjele da svoje dijete drugo reče. Da, mislim, to je jako dišno. Razumete, tako da postoji tu mogućnost ako se mi dobro organizujemo, da ipak se smanji dokaz. Jer to je ubistvo, nema drugog, da neka je to ubistvo, kad sad imamo dokaz za materijalno da je to ubistvo. Hvala vam lepo. Tu ima neki pravi. Ako neko želi da ostane, sad dolaze studenti žurnalistike. Ali, to će biti neka druga tema, sad i nema glupo da govorimo.